i veliki pozdrav ljudi i dobrodošli u moj novi vlog. Evo, danas snimam za danas, odnosno večeras za večeras. Došao sam sad u kancelariju, tek sad sam uhvatio malo slobodnog vremena da vam snimim neki video, da vas uvedem u sve neke novosti, šta se tu dešava oko mene i što možete očekivati. Dakle, danas je četvrtak veče, sada oko 8 sati. Odbacio sam Ninu na posao, ona dežura, znači noćna smena, i usput sam svratio do Slobe da vam pokažem dukseve, jer je odlučio da uzme 3 duksa, jer Sloba obožava dukseve sa kapuljačom, a ovo je nova kolekcija i to je upravo prva stvar koju želim da vam kažem. Nova kolekcija Evolta brenda će najvjerojatnije sutra da bude puštena, sutra da bude online i dostupno na sajtu. Treba još da poradim neke stvari i upravo zato nisam snimao prethodnih par dana, razbio sam se od posla. Kancelarija je puna majica, slagao sam, birao nazive za majice i unosio na sajt i tako dalje. Pored toga što sam bio veoma vredan prethodnih par dana, veoma sam uživao u smislu da sam se isključio sa svih društvenih mreža i to mi je prijalo nakon uspešnog perioda od 2 vloga dnevno. Rekao sam sebi, to jest vama sam rekao, 2 vloga par dana želim da probam. Čisto da kažem da sam nekad snimao 2 vloga dnevno, jer znam dosta ljudi koji nemaju motivaciju kada u pitanju stvaranje, a mislim da je blokada samo nama i jednostavno sve se može kad se hoće i upravo taj trud se uvek isplati. Sutra putujem za Vrnjačku banju, u subotu imam poslednje takmičenje u ovoj sezoni, to će biti 7. takmičenje. Veoma sam srećan što se konačno završava izazov i što mogu da se posvetim kvalitetnoj i najbrutalnijoj do sada masi, i tu ću najviše snimati klipova, jer za dobru definiciju mora dobra masa da se odradi. I da se posvetim još jednoj stvari što će biti glavna tema ovog klipa, to je deadliftu, mojoj omiljenoj vežbi. Znači, cilj mi je da nastavim tradiciju, da krajem godine opet maksiram i da popravim svoj maksimum na mrtvom dizanju. Moj rekord je 265, cilj mi je sada skromnih 270 kila da povučem. Iskreno, u dubini duše, očekujem da će to biti više. Najveći cilj kada je u pitanju mrtvo dizanje je da dignem 300 kila, to je, ne može baš svako da se pohvali, pogotovo ne naturalci. Treba dosta rada, treba dosta znanja i naravno treba da se malo rizikuje u pitanju ta masa, odnosno izgradnja mišne mase, što ću malo staviti po strani kako bi mogao da se odmorim, kako bi imao 3 ili 4 kvalitetna odmora i naravno da napredujem na mrtvom dizanju. I posljednja stvar, uskoro pravim novu akciju za planove ishrane. Znate da to je isto neka tradicija i želim ovog puta opet da pružim nešto novo, nešto što do sada nije viđeno, znači što bolje i kvalitetnija usluga, znači ne ono prodavanje magle ili, nego jednostavno da to budu planove ishrane po veoma pristupačnoj ceni i u sve to da dobijete komunikaciju sa mnom i još mnogo toga, kako neki recepti, tako neki priručnici. Znači, svaki put kada pravim akciju prođe dosta vremena jer želim da unapredim uslugu i kao što uvek kažem, napredak je najbitniji u svakoj stvari u životu. Moram pijem kafu da se počnem dehidrirati, a kafa je dobar diuretik i naravno ukusna je, posebno sad kad sam stavio malo cimeta. Ok ljudi, prelazimo na deadlift, drugu nedelju od ovih 12 nedelja koje vidite sa strane. Dakle, ovo će biti moj program za obaranje rekorda mrtvog dizanja. U sve to, naravno, bitna je ishrana, bitni su i ostali treninzi, posebno leg day, gde ću isto čučanj da napredujem, to jest da gradim, najverovatnije 5x5 svaki ponedeljak, a ovo ovde što vidite će biti svakog četvrtka i zato želim da to ispratim, jer znam da nisu svi ovde samo zbog izgleda, samo zbog, ne znam ja, vlogova, nego jednostavno su dosta publike koja je zainteresovana za izgradnju snage, a opet ja sam neko ko promoviše da nemate samo lepo i zdravo telo, nego da imate funkcionalno maraton i da imate jako powerlifting, sve u jednom, i to je ono što promovišem i zato želim da se svima vama u grupama za svaku od tih stvari posvetim. Krećemo.